not many. Ti prvi skap, ti. Super, ne ja. Super, završila sam s tobom, da ne... Ostavi me na miru, bre. Koliko ne možeš tamo da se ponašaš, Bogana, pusti me, znači ne možeš tako da se ponašaš sa mnom. Nemoj da me tako hvataš. Beži. Bogana, skloni se, znači, skloni se. Jovana, skloni se od mene. Znači, ne možeš tako da se ponašaš sa mnom. Znači, nisam ti ja ni... Korvetne. Jovana, praviš budalu i od sebe i od mene.